Imali ste priliku da čujete i vidite najnovije vesti iz zemlje i sveta koja vam je donela Suzan Šaker. Mi nastavljamo dalje razgovore na raznorodne i vrlo lepe teme ovoga jutra. Bliži nam se sajam zdravlja u Beogradu. Takođe, svi smo govorili nekako u prethodnih par godina o tome koliko je važna neka prirodna kozmetika uopšte za održavanje zdravlja, ali i za negu. Pa, drage dame, dobro obratite pažnju, a možda i muškarci ako želite da vašu damu obradujete na pravi način. Boris Mandić se bavi naučno-istraživačkim radom pri Hemijskom fakultetu u Beogradu upravo na temu fitohemije jedno 10 godina. Iz njegove radionice prirode izašao je jedan jako dobar proizvod. Dobro jutro, Borise, dobro nam došao. Dobro jutro, Maja, hvala. Na radost svih žena, evo govorimo upravo o toj sferi koju mi tako volimo. Hoćeš ti da nam kažeš kako je sve počelo i šta je zapravo radionica prirode? Ok. Kako je sve počelo? Da. Radionica prirode, znači, za sad jedna mala firma koja ima za cilj proizvodnju prirodnih, kvalitetnih preparata. Mi smo krenuli na tržište sa jednim proizvodom, taj kod tebe je tu u ruci, znači prirodna pomada protiv bora. A kako je sve počelo? Pa počelo je sa istraživanjem. Znači, već jedno 10 godina ja radim na Hemijskom fakultetu u okviru istraživačke grupe koja se bavi hemijom prirodnih proizvoda, odnosno šta to ima u biljkama, šta je to što je lekovito, šta je to od čega ljudi mogu da imaju koristi. Međutim, ono što mi je uvek na neki način, mogu kažem, smetalo, ali ono što sam želeo jeste da ako se bavimo naukom, da ljudi u Srbiji imaju korist od nauke. Jer nekako vrlo često mi svašta nešto radimo i puno mojih kolega u tim biljkama nađe neke jedinjenja koje imaju mnogo velike fiziološke aktivnosti, odnosno što ću kažem, pokazuju rezultate koji bi mogli da se primene i u lečenju nekih bolesti. Znači, na testovima se pokažu da su ti neki prirodni proizvodi mnogi bolji za lečenje nego lekovi koji su u klasičnoj medicini, ali to obično završi u nekim naučnim radovima. I ne ide se dalje. Ne ide se na konkretan proizvod. Ne samo na proizvod, nego se ne istražuje dalje. Uvijek se kaže, kad se pita zašto, onda se kaže skupa su istraživanja na ljudima, životinjama i tako dalje. To je sve istina. Ali nekako meni to uvijek smetalo, nekako, ako neki rudar plaća porez, ja dobijam platu, treba i mi nekako da vratimo, da kažemo ljudima u Srbiji, da i njima bude život bolji i kvalitetniji. I onda ja naravno nemam para da napravim lek, jer je to previše skupo istraživanje, ali sam razmišljao šta bi mogao i tako je u stvari nastala prirodna pomada protiv bora. Zašto prirodno? Zašto baš preparati? Zašto se uopšte treba okrenuti prirodi i zašto si ti izabrao prirodno? Pa meni lično je jako važno prirodno i mislim da kad god imamo priliku da biramo između prirodnog proizvoda i nekog koji, da kažemo, hemijski proizvod, bez obzira što sam ja hemičar, da treba izaberemo prirode. To je sad lično moje, možda se ljudi slažu ili ne, pogotovo ako je taj proizvod istog ili, da kažemo, bolje kvaliteta u smislu rezultata, naravno, jer jedino je to merodavno. A zašto prirodno? Pa već jako puno godina, da kažemo, generacijama i moji tvoji preci su, znači, u nekom prirodnom okruženju. Valjaju se po travi, piju vodu sa izvora, jedu neke prirodne plodove. Sad, pored toga što ti imaš kosu, vjerojatno kao tvoja baba, ili ne znam, oči na ne znam koga. Na mamu. Na mamu, od tvoja mama na ko zna koga. Mi smo tih predaka nasledili i naš metabolizam. A on je naviknut baš na ta prirodna jedinjenja. I sad odjednom, sad u posljednje vreme, znači u posljednjih 100 godina, imamo brdo nekih molekula novih koje naš metabolizam ne prepoznaje potpuno. I vi sad s jedne strane možete koristiti, znači, proizvode koji imaju apsolutno jedinjenja, komponente kakve su zaista u prirode, na kakve smo naviknuti, ili nekako i mi hemičari malo modifikujemo, jer, ne znam, vitamin E baš ne prodire pod kožu, pa ga mi malo promenimo da on prođe ili sintetišemo neko potpuno novo da bi imalo neku, da kažem, neki rezultat koji mi želimo. Međutim, šta je tu problem? Ponekad ljudi dobiju Nobelovu nagradu, a onda 20 godina kasnije se ispostavi da je to neko jedinjenje koje je bilo wow, kancerogeno. Mislim, takvih primjera ima i u hemiji svuda. Naravno da bez hemije danas život nemoguć, ne bi niko mogao da funkcioniše na način kako funkcioniše, ali ako ima mogućnost tog prirodnog ili, da kažemo, hemijskog, ja bih uvijek izabrao prirodno. Da ne razmišljamo o tome da li će za 20 godina se ispostavi da je baš neki sastojak. Tačno, jer je poenta, ja sam siguran, ne siguran, nego postoji niz testova kako se svaki proizvod koji ide testira da je to, ali vi ne možete sagledati sve uglove. Bez obzira koliko znali, mi ne možemo baš sve uglove. I nekad nešto, da kažemo, promakne, a
ako idemo na prirodne proizvode, onda o tome ne moramo da razmišljamo. Ja sam htjela da te pitam zašto je prirodna kozmetika dobra za uopšte negu kože. Negde si možda delimično u prethodnom odgovoru dao odgovor na to pitanje, ali evo možeš da se nadovežeš. Govorio si o tome da smo upravo to po svojim precima negde predodređeni. Jeste. Jer otprilike kako taj naš metabolizam uopšte radi. Znači, ono sve što unosimo, bilo da mažemo ili jedemo, on uzima ono što mu je, da kažemo, molekule koji su njemu potrebni, da li da nešto gradi ili da se brani, svejedno je, i koristi ih. Ono što njega ne interesuje, znači što mu nije zanimljivo, on gleda da izbaci iz organizma i da eliminiše. I on se izvežba na ono što je naš organizam naviknuo, što smo rekli, jeli voće i ostalo, ali kako sad pojavljuje veliki broj molekula, onda on se nekad zbuni. Jednostavno, nešto što je štetno, on pomisli da je to za njega korisno, ubaci u metaboličke puteve i onda mogu da nastanu razni problemi. Zato je dobro da bude prirodni proizvod. Koje su to trave koje su negde izuzetno preporučljive za negu naše kože, koje i ti koristiš upravo u upravljanju nekih svojih proizvoda i u tim naučno-istraživačkim radovima? Pretpostavljam da se nešto izdvojilo kao bolje od drugog. Pa znate šta, ima jako puno uglova, ima jako puno pogleda na sve to što ste me sad pitali. Izvinjam se. I svako ima neku, da kažemo, svoju filozofiju. Mi smo naravno na naš proizvod, pošto je zakonska obaveza, napisali sastav, ali moram kažem da šta mi koristimo iz tih biljaka i na koji način ih pripremamo, to je neka naša mala tajna. Tako da zakonski mi smo napisali sve biljke, sva ulja, to naravno da ništa, ali šta konkretno uzimamo biljaka, jer ja mogu kažem, evo imate ovdje neko lepo biljke, ja ako napišem ime te biljke, neću vam ipak reći da li uzimam koren, da li uzimam laticu, da li uzimam nešto iz stabla ili sve, i opet na koji način to pripremam, znači te ekstrakcije, kako radim, znači sa kojim... Znači, neću vam otkriti tu našu malu tajnu, ali svako ko proba može se uveri da super radi. Ali ono što sam te pitala jeste da sad ja kod kuće mogu da skuvam neku kamilicu i očistim lice. Znači, koje su to biljke koje mi kod kuće možemo da pripremimo i sebi pomognemo da održimo neku prirodnu ravnotežu kože? Evo, možeš baš kamilicu. Koji deo kamilicu? Koji god imaš. Stabliku ili cvetić? Znaš kako, jako puno se sad i po TV-u, po novinama, puno se priča o tome ovo je dobro, ovo je dobro, ovo je dobro. Jeste, ali opet nekad može da se omani. Jer svaka ta biljka, zavisi kako je koristite, može da bude i dobra i loša. I tu je uvek bitno i kad pravite proizvod i kad nešto radite da ipak ima, da kažemo, neko znanje da stoji iza toga. Jer mi kad smo pravili ovu pomadu, mi smo malo koristili znanje svih ostalih ljudi na planeti jer smo čitali njihove radove naučne, pa smo ih malo iskoristili šta su oni sve radili, a onda smo opet nešto svoje dodali i napravili proizvod. Jer biljke su jako dugo tu, imaju najrazličitije pripreme i mogu da budu i lekovita sredstva za održavanje. Evo recimo u ovoj prirodnoj pomadi ima jedna biljka koja se zove Achillea millefolium, inače ona je poznata kod nas kao hajdučka trava, ali ona ima najrazličitije primene. Znači u lečenju, u kozmetici, u ajurvedi, do čak mitološku primjenu. Znači, jer ne znam, možda je zanimljivo, meni jeste, u Engleskoj tamo Kelti i slični narodi, oni su koristili bajanje, pa su recimo tu hajdučicu, možemo i mi da probamo ovdje u Srbiji, ja nisam. Ako želite saznate ko je vaš budući suprug, možete da je osušite, stavite u nos, ima jedna bajalica koji se izgovori i ako vam nos prokrvari, onda je to vaš suđenik. Eto kako su sve koristili. Eto kako ste sve koristili hajdučku travu. Dakle, kamilica je neka od tih trava koje možemo kod kuće da koristimo, recimo za čišćenje lica, za umivanje. Imate moju blagoslov i dozvolu. Hvala. Da se vratimo malo na to polje naučno-istraživačkog rada koje, kao što si kazao, već 10 godina se odvija pri Hemijskom fakultetu u Beogradu. Pa šta je bio konkretno predmet svog interesovanja? Pa, naučno-istraživački rad se mnogo duže odvija, nije samo 10 godina. Ja dajem skromni doprinos 10 godina, on je u Srbiji jedno... Mislila sam konkretno u tvom slučaju. Pa, znači, istraživačka grupa kojom se ja bavim se bavi
sad bi mogli kažemo izolovanjem, karakterizacijom i ispitivanjem biološke aktivnosti sekundarnih metabolita samoniklih biljaka. A u prevodu to znači uzmemo neku biljku, obično neku koja je u tradicionalnoj medicini već poznata da se koristi za nešto i pokušamo vidimo šta tu u njoj ima, koje su to jedinjenja koja možemo da izolujemo, da vidimo koja su i da vidimo njihovu aktivnost, šta mogu da leče i kako to zaista funkcioniše. To je neki početak svega u stvari. To je neki početak svega. Koliko je recimo potrebno da bi se stvarno utvrdile činjenice koje se tiču toga što si kazao, dakle da izvojiš jedinjenje, da vidiš kako se može da utiče? To je veliki posao. Stvarno je veliki posao. Znači, grupa u kojoj sam ja, ima nas 15 i stvarno su ti ljudi s kojima ja radim, stvarno su sjajni i super su hemičari, ali je stvarno veliki posao, jer da uzmete, pa to su, znači, zavisi sad koji deo ispitati šta je bitno, znači, ali minimum od nekih par meseci, a nekad i godine, bukvalno. Jer to su obično neki doktorati, magistrature i slično, tako da stvarno ima tu puno posla, ali je, s jedne strane, je lepo i zanimljivo. Ja se slažem da je to lepo i zanimljivo. Je lepo i zanimljivo slušati o tome. Nažalost, ovaj jutarnji program pa nam format ne dozvoljava da širimo ovu temu koja je zaista neiscrpna. Moram se hvaliti što si bio naš gost. Evo, ja imam priliku da uživam u mirisu jedne potpuno prirodne kreme koja je tako zelenkasta i nadam se da ćeš svojim naučno-istraživačkim radom i dalje doprinositi poboljšanju života u našoj zemlji. Super si mi rekla, baš si mi lepo požela. Hvala ti puno. Hvala. Idemo na zanimljivosti da vidimo šta je Marina Gajević pripremila za vas ovoga jutra.